Uprkos panici kod građana zbog koronavirusa, nema razloga da se zatvore vrtići, škole i fakulteti, rekla je premijerka Ana Brnabić. Ona je istakla da je to stav stručnjaka. Stav struke, uniforman stav struke je da nema nikakvog, ali apsolutno nikakvog stručnog opravdanja i nikakve stručne osnove da još uvek u ovom trenutku zatvaramo škole, vrtiće i fakultete. Razumem strah roditelja, ali prevremenim zatvaranjem škola ne dobije se ništa, kaže epidemiolog Predrag Kon. Prevremeno zatvaranje školskih kolektiva moralo bi da traje dosta dugo, ako hoćemo da imamo neki efekat. Mlade ljude, ako planirate mesec i po dana da držite zatvorene, ja, ne samo ja, nego stav je svih nas da je to praktično nemoguće. Pojedine apoteke zbog trenutne situacije u vezi sa koronavirusom podigle su cene maski, nakon čega je na teren izašla tržišna inspekcija. Bilo je samo pojedinačnih slučajeva gde se skuplje prodaju maske, tu smo odmah poslali tržišnu inspekciju i na taj način se stopiraju. Da li će biti takvih pokušaja? Biće. Iste sekunde kako saznamo, mi šaljemo tržišnu inspekciju. A kada je u pitanju nabavka za zdravstvene ustanove i državne apoteke preko Republičkog fonda, odgovorno tvrdim da toga nema. Kako kaže, u svim sličnim slučajevima, čim nadležni saznaju za takve probleme, na teren će izlaziti inspekcija.